이빨을. 오 마이 갓. 오 마이 갓. 우. 니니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 
Get that. Oh my god. No. No, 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 no. Oh, no, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Oh my god. Gonna die, gonna die, gonna die. Oh my god. Oh my god, oh my god. Oh no, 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 no. Oh my god, люди. Окей, мам, не скажи, что глупо, чудовище, я вчера меня убит. Идем, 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 идем. Без, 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 без. Ищ, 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 Сот. Вам. Тречи. Ну и моя тварь. Моя тварь, моя тварь, моя тварь. Ух. Get, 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 get. Окей, сразу писем изгубил все левелы. Зоро, не, не стол, не, не стол. О май гад, люди. О, я била близ. Хорош. Мейс, вообще. Так, имам сав армор са поредом. Stone, ok, idem bob, stone pickaxe. Pa tu mi je lopata. Ide. Food. I šta ovdje ono ide? Jep, moram kobusto. Uh. Na, znam ljudi ste čekali dugo drugi dio. Evo ga. Ali ne da idemo samo radi kvarca i radi nekih blokova. Tako da kad se vratimo da već gradimo neke građevine i već... Možemo da počnemo da pravimo neke, neke građevine od redstone. Imamo, imamo paljač, imamo, dobro. Nadalje je glavno da imamo paljač. Tako. Am sam i nešto napraviti oko ovoga. Mislim da je bilo pametnije da prvo završim. Ok, ja mislim da sam ja ovdje sve fino obradio. Ne, nisam. Up, nećemo nazad. Ne znam, okej, okay, idemo sad. Na podu mora biti ovako kobolstvo, ali u drugu. Prošle epizode sam vam rekao da gestovi svojim kuglama ne mogu da unište kobolstvo, pa valjda znate zašto sam podijem dva steka kobolstvona. I to to. Krivi blok. Sad. Tu, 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 tu. Uništi. Postavi. Okej. Okay. Sad ćemo mi ovdje samo da izgradimo ko neki, šta znam, neki mali, malo mini utvrdo. Od kobosom, tako da nam je gestovi ne mogu uništiti. I onda idemo samo skuplja kvorca. O, zato tog sam i ovdje u nedaru. Tako. Tu, tu, tu. Tu. To, to. To, to. Iza ne treba ništa da bude, tako da nas ne vodi tamo iza gdje je lava, a tu ne treba... Ok, samo uključiti ću da vidite. Sad ću na easy, pošto ne želim da mi budu gestovi. Da me ubijaju i sad. Što smo prvi put poginuli. Znao sam. Znao sam, znao sam, znao sam. Oh my god. Zašto? Zašto kobolstvo uništi? Mislim sam da oni ne mogu uništi kobolstvo. A možda sam neki drop, što ja znam. No, uglavnom, ili mi je ispao kad sam ga uništao. Okej, okay, idemo tu. Mislio sam kasnije dodati malo veći sloj blokova, to jest cobblestona, ili neki jači blok kao cobblestone wall.
Kobustom wall je stvarno teško uništiti. Tu ja sam njega gledao sa Diamond Pickaxom, on baš ono ide normalno kao običan cobblestone. Ali ovako, on je baš teško uništiti. Bit njega. Kje se ima tu. Tu. Tako. Ja mislim... To. Okej. Okej, sad ćemo samo ovdje... O ne, neće ići nazad. Ovo ćemo još dodat. Da se ne može... Da mogu samo proći ovdje jednu. Ovdje ću negdje dodati čas sa Flinted Steel. A sad idemo po kvarcu. Ne znam zašto mi malo pao FPS ako niste primijetili. Ubiti ja sam primijetio da mi je malo pao FPS. Ok, idemo dalje. Evo, kvarc prvi. On mi treba za komparator ako niste znali. Sljedeću, mislio sam da poslije ovog preživljavanja, da poslije ove epizode se odmah snimim i micro battle na onaj cookie build. Pa ne znam, ili mislio sam na Hypixel odigrat neke mini igre. Bitno, Hypixel se ima jako, ima raznih mini igara. Jako je poznat server. Pa eto, vidit ćemo i tu da igramo. Na Hypixelu ćemo najčešće igrat Build Battle i... Build Battle ćemo igrat i još ćemo igrat Hunger Games, Skywars, Simon Says, Brawl PvP, nećemo igrat, to sam jako loš. Ok, dobro da negdje nađemo moj Nether Fortress. Što to je bilo super, jer mogli bi odmah naći neke častove kojima možemo naći neke... Blaga, evo, tamo da vratimo naše levele. Kvac daje jako puno levela. I jako je super uda. Okej, mislio sam jednom da... Pa sad ne znam, neki od vas voli kad gradim redstone... Da gradim, voli bi da gradim redstone, nešto od redstone neki vo... Neki bi valjda od... Jel to mene moje oči varaju? To je Nether Fortress, moram ključ... Ne. Moram ključ do višta, tako da ja mogu imati one blazere. Sad valja bi to priznam. A kako mi je drago da sam našao ovaj Nether Fortress, sad ćemo mi naći čestove. Možda vider skeletone. Onda možemo praviti onu prostoriju za pravljenje napitaka. Što je također super. Ovo je fence. Što je fence? Ispod ima još nešto. Uglavnom idemo kod skuptove kvarc. Ova će epizoda biti nešto duže jer smo u Netheru, a u Netheru ima jako raznih avantura. Skup ću negdje 2-3 steka kvarca, jer skoro imam jedan stek. I moram uglavnom skup 3, pošto će mi to biti valjda do sada cijeli serijal. Nadam se. Okej, ima se vamo. Sam kasnije dalje u budućnosti mislio ako nam nema šta ratu preživljava. Plav, nisam niš došli. Ok, da ima sad ima se vrat ovdje. Ok, dakle... Odande smo došli. Nećeš. Uiš. Ali mrzim ove gestove. Mislio sam se ne mogu spavnat samo kad igramo na hard modu. Ali ne, jer ga se spavnaju. Kad je normal. Nećeš. Pokušajmo naći neku... Ok, tu. Nadam se da ćemo naći neke magmare. Ili magma cube, kako god vi to željeli zvat. Ne je dovoljno. Ok. Če mi je ovo za grad. Ne vidim baš puno. Ovdje tu pokupio. Imam ovaj metalni mač što baš mi neće pružiti neku zaštitu. Ali eto. Ako sam vam malo pretih, on slobodno pojačajte. Što stvarno nešto sad tiho pričam. Gdje su blazeri? Baš ih nigdje ne mogu naći.
Njihov spawner. Ok, idemo vamo tu. Ena magmar, ali ne dam se ići po njega. Na tom vidim, vidim skeleton. Vidim ga tam. Vidim ga razvalje ne vidim, ali ja ga vidim. Ok, idemo tu. Blazeri. Kada se nije skeleton. Ona, tamo sam vidio nekog blazera. Oh my god, ovo će biti napito. Hello, dođi mister. To sam vidio gesta. Na tom spawner. Ok, ja sam malo neprecizan. Tam su glavcu. Nije mi da vama baš nije. Tam sam vidio gesta tamo u daljini. Ali ne želim se s njime. Marta, već sam našao ovo tu. Gledaš tako on, kako sam nagrabusio. Ok, mi znači ja maketo je svoj x, tako da skrlaš lakše pvp-am s njima. Hello! Jedan. Ne želim opet pogint. Treba se snatra golden apple prije. Oh my god. Help. Up. Znači ovi blazeri kad igrate, oni imam isto daju damage. Ne. Malo spray jaki. Nići. Ne. Ne. Još samo čeka se regeneruje, vidimo se ljudi. Jehihi. Nije ćeš, brate moj. Kada ješ ovo živog? Ma što? Hajba mrš. Brala nećeš. Ti dođi tu, jer ste fin upt. Dođi. Tak. Tak, znači tu ubijate blazere. Oh my god. Ovo je najlepši način da ubijate blazere. A, super. Čim se mogu knar, mislim da je još jedan tu. Da. Čujem ih jako super. Kako da si? Baš mi vidio sad će doći vama. Oho, šta ih je gore? Imam 8, a to nije dovoljno. Nijeđeš, bravo, nijeđeš. Uti, Ilda! Ko priđe na drugo? Ne. Ne? Mi ćemo crknuti ovdje drugi put. Ako mač pukne, stvarno je super.
Дочь. Давай тетки ты спрыгай. Я тебя же брал. Я брал акцию, ты лучше должен. Уфу. Собирай этот толки дэмэдж. Магмар. Брала вот что я не работаю. Ищ, не мой. Ай, пич. Позом замку, позом замку. Мой теплиз. То есть ухран. Подожди, когда отворим инвентарь. Да. Муж. Что доедем? Так. Муж. Нет, ты то кул, брат, ты. Какой я вообще знал, что на речку. Видишь, люди уже с навигатором. Там же там. Тайми. Мам, сейчас не из Blazer Rudova. Ай, так, если напомни, health, люди. Как си се бои. Чао. Я с вами уже не опоздал. Что мы други? Магмар, лазо. Ой, гад, нисам га не видел. Нисте ми занимливи. Нико от вас ми не занимлив. Недер понайвише мрзи. Недер мрзим више на гико и други свет. Сваля вракуч. Не гаджет. Не. Не брал, тут не добро. Ниш. Ха, ниш. Да, мистер. Можешь макет. Так. Отлази. Нет, съед желен. Люди, мама, ми исключит, а глупо чудовище. Исключит дефолти, что стварно. Доста е. Идем кучи. И не врачам се. Just sad. Ко вам смо дошли. Сишли овда. Но вам сад идем правим, потому что не волим кад се изгубим на локейшн свой овда. Ви то не говорил. Видим XP. Овда негде вальда. Вальда смо и овде дошли. Please, ne. Naravno da nije. Sve jako ovako. Eno tamo. Tamo, vidio sam. Vidio sam onaj svoj dragi kobblestonček. Oh my god. Mislim, ljudi, da ću mi ovaj nether brzo završiti. Tamo da popravim svoj chicken farm. Da koristim dva repeatera, već da moram koristiti običan komparator.
Ja, ne vidim se mi tako ovako našli Nether Fortress. Ok, tek izašla 0.12.3 sa Nether Fortressima. To je bilo, oh my god, teško noć. Sve je prelagano, idemo mi u naš slatki dom. Tako, sad ću mi ovo glupo ću doći isključiti. Mislim, isključiti. Idemo kući. Puć. I evo nas, mirni, topli dom. Ovo ću napraviti automatsku. Let's go. Aj ti vrat, mami. Please. Bro. Oh my god. Ne vjerujem da niste narasli. Mali, pić gor, mami. Pić, mami. Pić, mami, ili ćete ubiti? Ili ćete ubiti? Tako. Tako, ovo ćemo maket. I ovo ćemo isto. Maket ova dva repeatera. Okej, treba mi stone. Mislim da stone negdje gori ima. Znači mi mob dropovi, tu ćemo staviti blaze rod. This, this. Če se nam... Tu, tu smo išli skupili malo šljunka za putove. Okej, evo ovdje imamo this. Imamo ostali blokovi, idemo tu. Sa rude. Što spada u rude ide tu. Kao što je ovo tu. Krenimo koliko 14 cobblestone mi je ostalo. I onaj ima mi spečenog stona. Pa naravno ne. Ostav ću sve i ostav samo 3, pošto mi toliko i treba. Ostali blokovi ide i nether brick. Opa, shift držim. Uzet ću ove tu slabove, pošto ih ni zašto ne koristim. Ok, mislim da će ovo biti super. Ok, sad mi trebamo jedan kvarc mi treba, koliko ja znam. Kvarčić. Ok, gdje je redstone 1, 2, još 2 redstone torča. Treba mi još samo 3 stona. Ajde ti zadnji. Please. Please. Pođe. Thanks. Hvala. Komparator. Imamo komparator. Sad još malo redstone-a. 1, 2, 3, 4. Će valjda bi dosta. Nadam se. Šta još nam ono treba? Gdje držimo lever? Ja trebam još jedan redstone torč. Ok, ima dole. Oh, super. Ok. Tom komparator tu. Ima malo ovaj turec tu. Pokupit ovo, uzet ovo, stavit ovo, uzet ovo dva. Tis, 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 trebam još dva redstona. Oh my god. Sljedeću rundu vjerojatno igram micro battle. Oh my god. Ovo je bilo jako napito. Jedna smrt. Plaf. Oh, joj. Joj, pitaj me, a snim. Snimu to, ok, uključit. Tab tiza, ja. Olakšali smo, ovaj redstone blok možemo uzeti. Tako. Hvala. Sad ćemo mi ovo tu. Stavit. I možemo da završimo epizodu. Nadam se. Ali ljudi, dakle, to je bilo to za ovaj epizod, nadam se da vam se svidjela. Ako ja stavite like, ako nije dislike, subscribe i tako ste novi na kanalu, bilo bi mi jako drago, pošto imam 35 pretplatnika i to je stvarno velak broj. Dakle, to je bilo to za ovaj epizod, nadam se da vam se svidjela. I vidim se u nekoj naravno.